Dobrodošli u novu epizodu podcasta Ubod kulture. Nadam se da vam se dopala prva epizoda u kojoj smo pričali o top 10 filmskih dečjih uloga. Današnja tema je top 10 glumačkih uzora o kojima će pričati današnja gošća. Ona je trenutno vrlo popularna glumica, dolazi iz Sombora, u pitanju je Vanja Nenadić. Nadam se da ćete uživati u ovoj epizodi, a ko želi da podrži Komarca, može to da učini jednokratno putem PayPala ili na mjesečnom nivou putem Patreona. U svakom slučaju, hvala vam i uživajte u epizodi. Dragi ljudi, naša današnja gošća je Vanja Nenadić, hvala ti što si došla. Hvala tebi na pozivu. Danas ćemo pričati, današnja tema je top 10 Vanjinih glumačkih uzora, ne samo pored glume i to kakve su bile ličnosti, to je Vanji jako važno, pa bih eto volio da počnemo od prve žene koja je, da kažem, uticala na tebe. Da, moram samo da naglasim to upravo što si rekao, mislim, baš napraviti spisak top 10 glumica, ne znam, baš je bilo teško. I stvarno na ovom spisku fale mnoga neka imena, ali onda sam izabrala upravo tih 10 koji i svojim odnosom prema i javnosti, i životu, i glumi, prosto na tom nekom sam nivou ubirala sva ova imena, tako da eto, vidjet ćemo šta sad tu sve ima. Šta, da krenemo od ovog posljednjeg tu. Možeš, ako hoćeš. Da, isto nisam to poređala ništa. Nisam gledala kao 10 mjesto, nego jednostavno 10 uzora koji su... Tako je, tako je. Tako da u suštini možemo da biramo kako god sad nam ovdje padne. Evo, neka bude prvo Elizabeth Taylor. Najpoznatije ljubičaste oči. Tako je, ljubičaste oči. I sećam se i dalje, a pritom, ja sam, moj prvi film u bioskopu koji sam gledala je Porodica Kremenko. A ona tu igra. Tako da je to bilo moje prvo upoznavanje sa njom. I onda, naravno, Kleopatra. Gdje stvarno, mislim, ta žena svojim pojavom te potpuno zaseni. I pritom ne pričam samo o lepoti, ali ovdje ne može da se ne spomene. To te stvarno ostavi bez daha. Takav jedan stav, takva jedna snaga. I naravno film koji ja najviše volim njen, Ko se boji Virginije Woolf, koji sam sada i sveže opet pogledala zbog predstave koju uskačem u Beogradskom dramskom pozorištu. Kad počinje predstava? Pa sad se mijenjaju ti datumi, što, na što smo već navikli zbog svih ovih okolnosti. Tako da trebalo je u junu da igramo jedno 4-5 za redom, ali mislim da će se to pomeriti, ali bit će svakako, to je već izvesno. Mi smo već imali neke probe, što smatram baš posebnim jednim iskustvom, jer je to bilo sa Radetom Šerbeđijom, sa kojim jedva čekam da delim scenu. Mislim da će mi to biti jedan od glavnih uspeha u mojoj karijeri. Čestitam ti na tome. Da, hvala ti. Jeste, stvarno. Nije malo stvar. Da. Tako da da, ali za Elizabeth isto moramo da kažemo što je meni bilo strašno zanimljivo, da se ona 3 ili 2, bilo, ja bih voljela da je 3, pošto bi to bilo mnogo zanimljivije, 3 puta udavala za istog čoveka, Richarda Bartona, a inače bio... se u životu, ja mislim, je imala ne znam, 10 brakova. Imala je mnogo brakova, ali ono, na kraju, kad je preminula, sva njena deca su bila oko nje i vrlo su je poštovala i
ona je pokazala neke ljudske kvalitete, baš u tim starim danima nije htjela doći recimo na ceremoniju Oscara kad je čula da Amerika napada Irak. Irak, tako je, tako je. E, što je bilo, i to je isto jedan od razloga što je na ovom spisku. Mada to, moram da kažem, je za većinu žena na ovom spisku da se... da vrlo otvoreno pokazuju svoj stav i imaju taj jedan revolucionarni duh, što ja izuzetno cenim. Tako da, to jeste. Šta sam još htjela da ti kažem, sada mi je pobjegla misao. Ja sam htjela ti kažem isto za Elizabeth i Richarda Bartona, da umeđu vremenu, mislim da je to bilo kod tog njihovog posljednjeg, ono, pre nego što su se posljednji put opet uzeli ili bili zajedno, on je bio u vezi sa Elisabetom Karađorđević. Eto. I on je dolazio u Beograd, tako da imaju neke slike. To smiješ da kažeš. Pa smijem, mislim, ono, valjda Elisabeta neće zamiriti, tako da... Pa da, to je zapravo vrlo pohvalno. Da. Inače, Richard Barton snimao, mislim, u Srbiji, tako da... Ono... Da, i Elisabet je dolazila u... Da, da, da. Jugoslaviju. Mislim, u Jugoslaviju tadašnju i snimao je bitka na Neretvi, pa mislim, da. Sutjesku, tu je sa Milanom Dravić, da, tako da. Da li još je nešto neophodno da kažemo za Elizabetu? Pa, u principu to je ali to. Ali sad ja krećem da vodim ovu emisiju, znaš, izvolite kažete. U principu ne bi ništa tu dodavao pretjerano, mislim da uglavnom ljudi znaju dosta o njenom životu i onda samim tim nema potrebe da i mi još nešto sad ono previše... Apsolutno, i to je generalno, mislim, ni za jednu od ovih žena sada nema apsolutno potrebe pričamo ni o njihovim nagradama, jer one sve imaju i x i nagrada i nominacija, osim ove jedne koje ćemo da spomenemo, koje je isto baš iz tog razloga na ovom spisku, ali dobro. A sad dolazimo do jednog imena koje, da kažemo, možda i naj... Ili čekaj, ajde sad kad smo već spomenuli za te nagrade, možemo da na nju. U pitanju je Glenn Close, koja naravno ima i x nagrada, osim ali nema ona glavna. Da. To je, mislim, najviše od svih živih glumaca i glumica, da neko ima toliko nominacije da nije dobio nijedno. Čak je bila ove godine nominovana i za najgoru glumicu i za najbolju, Zlatnu malinu i za Oscara. Ali ona je, na primjer, njena prva nominacija za Oscara je zapravo njen prvi profesionalni. Tako je, tako je. Tako. Mislim, koji je to paradoks? Sve mislim da tvoj kuca hoće da uđe. Da, otvori Mićo, to je naš kamerman. Ali da, vezano za njene uloge, mislim šta da pričamo o njenoj transformaciji, to je stvarno impozantno. I od opasnih veza, sad ovdje se njena fatalna privlačnost. Možda neko ženski psiholog. A za fatalnu privlačnost, tu mi je zapravo ona zapala za oko, što je jako interesantno sa čim se mi glumci borimo, pogotovo kada igramo nekog negativnog lika. Ona je recimo radila taj film gradeći taj lik kao devojku koju je u detinjstvu silovao otac. I kraj filma je trebalo da bude da ona izvrši samoubistvo. I ona je na taj način i gradila taj lik i ona je na taj način pravdala svoj lik. I onda su je samo nazvali jedan dan i rekli mi menjamo kraj. Tako da je ubije na kraju ova žena. I ona je bila izlazona, to ne može, to se što ću ja da radim sa mojim likom, to nije to je sve što sam ja gradila i tako dalje. I onda kaže, tad sam zapravo shvatila koliko je bitna ta katarza od strane publike. Da. Znaš, i koliko u sekundi može da ti se, za nas je jako bitno, pogotovo kada imaš takve neke likove, da nađeš opravdanje. I ja sam recimo imala sada jedan takav slučaj u predstavi Divlje meso Jagoša Markovića, gde igram jednu devojku koja na prvu loptu može da zvuči tako. Međutim, ja sam shvatila da ne postoji nikakav način da ja nju sad na taj način izgradim, pogotovo što potpuno osjećam usamljenost te žene, iz čega ona se ponaša na način na koji se ponaša. Pozovam gledaoce i slušaoce da poglede tu predstavu, jer je stvarno divna. Tako da sam potpuno razumela tu njenu muku u tom trenutku. Kraj se promenio, ništa, i ona je
shvatila da jeste uvek u filmu bitnije zapravo kako će to da izgleda i deluje na publiku, pa nekad i na našu štetu, da kažem. Mada ovde nije uopšte bilo na njenu štetu, na kraju je ispalo to i genijalan i završetak i kraj filma i njena uloga i sve. I uloga u fatalnoj privlačnosti, verujem da je dan danas svi muškarci strepe kada vide onu scenu sa zecom i mislim, tako da, jako dobra glumica koja možda nije osvojila Oscara, ali je osvojila nekoliko zlatnih globusa, baš za te uloge za koje je bila i nominovana za Oscara. I također moram da to spomenem jer je to moja omiljena serija, a to je The Shield, to je prljava značka kod nas, tako je prevedeno. Ona je tu u jednoj sezoni samo se pojavila kao gostujuća, kao glumica, u stvari, mislim, nije bila gostujuća cijela sezona, u cijeloj petoj sezoni i ona i Forest Whitaker su igrali i za tu ulogu je bila nominovana za Zlatni globus i tu je fantastično glumila, da, bila je, mislim da je bila, jednostavno, bila je nadređena tom glavnom junaku koji je policajac, a to je, mislim, serija uopšte o korumpiranosti tog sistema i uopšte policije. Tako da ta serija mi je vrlo draga i gledao sam je još ono kad sam bio dečak, tako da... Da. Ali moramo da spomenemo, dobro, The Wife, naravno, gde je stvarno ona genijalna, Cruella de Vil, to je jedna od mojih omiljenih isto njenih uloga, i naravno Albert Mobbs, gde je stvarno maestralna. Eto, jesmo sve rekli za Glenn, pa sigurno nismo sve, nismo ni blizu, ali... Nismo sve, ali eto, možda bi dodao za nju da je ona, na primjer, imala jako teško detinjstvo. Naime, ona je odrasla u sekti, maltene, ali to ne svojom voljom, nego jednostavno njoj je otac bio deo tog kulta, odnosno te sekte, i ona je posle bila jako sramota zbog toga. Čak nije htjela da nije spominje ništa, ali jednostavno čim je postala zrela osoba, shvatila je da to ne da nije bilo za nju, nego jednostavno ona od početka se tome protivila, tako da, izuzetno teško u tom smislu. Nešto kasnije je postala majka, tipa u 41. i 2. godini, i eto, tako da ona, što se kaže, njen život je kao nekoliko života, mislim, tako da... Da, bravo to što si pomenuo, to sam isto htjela da pomenem, ali sam zaboravila, super da si se setio. Mislim, to je baš bitan deo njene ličnosti, mislim, i važan. Dobro, e sad, ovo ime koje stvarno ja nisam mogla da zaobiđem, a pitala sam se da li da je stavim čisto, jer sad tu nema što više mnogo da se kaže, jer je sve rečeno, ali bi se loše osjećala da smo napravili spisak top 10 glumica bez njenog imena, Meryl Streep. Ono, 21 nominacija za Oscar, to je daleko najviše od svih glumaca i glumice. Nema najviše Oscara, ima 3, ali eto, i Catherine Hepburn ima jedina 4, ali, ono, nije to ni važno toliko, jednostavno, ono, kad neko kaže najbolje glumice svih vremena, mnogi ljudi pomisle da je to upravo Meryl Streep. Iz tog razloga jeste, ovdje ti barataš tim nagradama, nominacijama i brojkama, što je strava, ja ne znam. Pa dobro, sad više toliko i nije to toliko važno, ali jednostavno čisto radi statistike neke, tako da... Apsolutno. Ali to što kažeš, najbolja glumica svih vremena, mislim, šta to karakteriše? Upravo je ona taj primjer da tu ženu gde god da staviš. Da li komedija, da li teška drama, da li musical, da li da pleče, da li da peva, da li dečije, da li ovo... Znači, ona prosto sve kida. Ja sam gledala filmove koje nikada u životu ne bih ovako pogledala, ne zato što nisu dobri, nego prosto nije my cup of tea, ali kao što je recimo Mamma Mia, ili kao što je recimo... Šta sam bila rekla? Spomenula si, ali sad, Pradu, mislim. A da, Đavo nosi Pradu. To sve su neki filmovi divni, predivni su filmovi, samo nisu nešto što ja sad previše pratim i volim, ali je ona tu toliko genijalna da je to možda bude jedini razlog zašto da se ne propusti svi ti filmovi. Pa još na početku karijere, smatrana ružnom kao glumicom i kao nije hteo da je da... režisar filma King Kong tu glavnu ulogu, zbog čega ona je bila dosta razočarana. Izvinjavam se malo ako se čuju koraci, to je pas, tako da ono... To je uvijek dobro došlo. Da. I
Dakle, nije bila, znači od početka, ali čim je prvu ulogu odigrala, to je bila prva veća, da kažem, Julia, tu je bila, udebjela se 15 kg i odmah su ljudi zapazili da je njen ogroman talent, a onda je sledio Lovac na jelene, pa Sofijin izbor, pa tu je naučila poljski jezik. I... Da, da. O, sad si rekao to i da su rekli da je ružna i da je naučila jezik, što još ovaj, bih mogla da kažem za ovde neke glumice koje ćemo da spomenemo. Ali da, to jesu ozbiljne stvari i kvaliteti i osobe i glumice. Šta sam, htela sam još da spomenemo to, da, Sofijin izbor, naravno, Hours, dakle, jedan od meni omiljenih filmova, Mostovi, Oko da Madison, dobro, Adaptation, da. Eto, da, to je neki... A reci mi, ti kao glumica, što je tebi recimo najteže da glumiš? Kad sam pričao sa Vladimirom Gvojićem, on mi je pričao kako je jako teško snimiti unutrašnji monolog, da je to teško glumcu i glumicama, ali ja nisam uopšte ovaj, iz te priče, pa ne znam, ovaj, i možda ljudi koji se ne boju glumom ne znaju što je tu. Šta je možda najteže u glumi onako snimiti, eto kao što se navio taj unutrašnji monolog, pa ne znam, je li tebi isto to problem ili... Ne znam, za baš misliš snimiti? Pa ili da, kao generalno pa glumiti, glumiti, mislim, ono... Meni je, sada opet ću da se vratim na ovo ovaj, što sam bila pomenula, jer mi se prvi put desilo posle fakulteta da dobijem takvu neku ulogu. Nekako su me, ovaj, nekako su uloge koje su mi bile nuđene i koje sam igrala do tog trenutka uvek bile te princeze, devojčice, naivne, ovako, mislim... Osim tajkuna, ajde, ali opet tu nije ni toliko obimna uloga da mogu ovaj, dosta da pričam o njoj, ali ovo je bilo Divlje meso. U Divljem mesu, kada mi je ponuđena ta uloga, prvi put se posle dugo vremena, kažem ti to posle akademije, sam dobila takvo parče gde je to jedna dominantna žena, čak i pomalo manipulativna, vrlo inteligentna, zna šta hoće i ima vrlo taj jedan jak pristup i dominantan na sceni. I zapravo, kada sam pročitala, shvatila sam ko su danas ti ljudi, kako njih opravdati, a da nisu površni, znaš, i na nekom opštem nivou. Ali ja samo mislim da u tom momentu dolazi do dublje analize lika i to te vrste glumačkog pravdanja. Lika koji tumačiš. Ja se samo pitam, ja mislim da će najteže to meni da bude kada budem dobila neku ulogu koja je toliko zla da tu nema, ovaj, nema opravdanja, razumiješ? E, mislim da će to da bude zapravo najgore. Ovo je isto mogla da bude ta uloga, ali sam ju ja našla put da to ne bude i na kraju nam bude žao tog lika. I potpuno razumemo njenu patnju i zašto je takva, ali imamo naravno x primjera ljudi koji su prosto zli, jer su zli, razumeš, koji mislim... Jednostavno su tako rođeni, mislim... Tako je, sigurno ima tu nekih razloga zašto su oni takvi, ali prosto ne postoji ništa dobro u tim ljudima. Mislim da će mi to biti zapravo. Pa i sam Tolstoj je napisao da, dakle, možda je greška nazvati da li čovjek đavo ili anđeo, jer čovjek je tokom života sve. On je nekada i zao i dobar i pravičan i nepravičan, znači čovjek se i menja, tako da... Ali eto, kad smo već kod toga šta bi voljela da glumiš ili da li bi... zanima me do koje mere bi se pripremila za neku ulogu. Ovdje imamo recimo da se... Meryl Streep pripremala za ulogu, kako se zove taj film, sad mi je stao mozak, Muzika koju volim, čini mi se, da je naučila da svira violinu. Da. Ili Muzika mog srca, tako se zove. Da. Muzika mog srca i tu je naučila da svira violinu za to. Da li bi ti ono, naučila neki instrument da sviraš ili bi... Ja jedva čekam takvu vrstu izazova. Ja se najviše radujem projektima i predstavama koji mi deluju jako teško i gde moram da savladam tako neke stvari. Ja sam bila u podeli za Tiho teče Mississippi, na kraju nisam mogla da postignem jer sam bila u tri podeli istovremeno, pa sam izašla, ali bukvalno sam došla na drugu probu i ovaj, taj kompozitor Mitja mi je samo dao bas gitaru i rekao, ti ćeš da sviraš bas gitaru. Iako ne znam ništa da sviram, znaš, ako ne znam, ali naučit ću. Da.
on mi je dao note, ja znam da čitam note otprilike, rekao mi to, to, ta, ta žica, to, dobro, bas gitara, mislim, ne znam, izvinjavam se ljudima koji sviraju, ja nekako mi nije delovalo baš, nije mi delovalo nešto preterano, komplikovano, i ovaj, i ja sam to savladala, tu jednu pesmu, naravno, koja nije nešto preterano ni komplikovana, za tu jednu probu, ovaj, i generalno mislim da sve može da se nauči i savlada, i ja stvarno priželjkujem najviše takve uloge gde ono, mogu potpuno da promenim lični opis, gde moram da naučim nešto novo, da naučim novi jezik, da naučim nešto da sviram. Ja jedno čekam i tome se radujem. Ja, inače, poštoješ taj metod glume, ovaj, tih transformacija, to što je, da kažemo, taj moment preobražaja, čini mi se da je to krenulo od Robert De Nira sa njegovim naglim promenama kilaže. Da. Pa onda imamo Daniel Day-Lewis, pa imamo McConaughey, imamo Christian Bale-a u današnje vreme, da, koji je ono... U jednom filmu... Ili Charlize Theron. Charlize Theron, da, za ulogu Monstrum. Da. Tako da, ovaj, reci mi, da li misliš da, sad, mnogi ljudi kažu, ha, dobio je nagradu zato što se ugojio ili smršao, ili dobio je nagradu zato što glumi, ne znam, homoseksualca, ili... Da li te i takve uloge privlače, mislim, dobro, rekla si da bih htjela tako neku transformaciju, ali da li smatraš da je to ono duplo teže ili to isto deo glume, kao da ne moraš ništa nikako se pripremaš, kao da nije taj metod? Vidi, šta je ugojiti se? Mogu da se ugojim za, evo ovako, za mjesec dana, daj mi mek, daj mi slatkiše, sve koje obožavam da volim. Mislim, gluma je nešto drugo, da, da. Ali ove stvari, naravno, da te još više motivišu. Ja mislim da te mnogo to motiviše. Ono što je kod nas šteta jeste da se glumci vrlo brzo, kako da kažem, etiketiraju, stavljaju jedan kalup. I kod nas se glumci biraju na osnovu toga, aha, znaš šta, treba mi jedan ćelavi, treba mi ovako da izgleda, treba mi ovako malo da je povučeni ili tiši, da kažeš ovako kako vidiš, ajde zovemo Bojana. Razumeš? Ja mislim da se na tom nivou kod nas biraju uloge, što je baš tete. Ja bih jako voljela da neki reditelj napravi podelu glumačku sve suprotno od onoga što su oni privatno i šta su inače igrali u svom životu, da vidimo da se igramo, da krenemo da se igramo, jer ja stvarno mislim da je gluma igra i toliko sam svesta koliko sam privilegovana da se bavim ovim poslom zbog toga, ovaj, tako da mislim da je to kod nas mana, a s druge strane sam apsolutno sigurna da bi svaki glumac rekao ovo što ja, da priželjkuje takve uloge, ali prosto i kod nas toliko nema. Kod nas, recimo, ovaj, to često radi Filip Đurić. Đurić, ili tako se preziva, bože, sad me sramota, da li sam pogrešila, što igra u grupi, u Novom Sadu je završio akademiju i tamo i predaje, ja mislim, glumu kao asistent. Potpuno genijalan glumac. Igrao je u grupi, igrao je u Moj jutarnji smeh i u, bože, isto sada nekoj 12 reči. On je glumac kojim verujem da mu niko ni ne traži tu vrstu transformacije, jer prosto nije to toliko popularno ovde, ali on to sam radi. I mislim, to je stvarno za svaku pohvalu, to je genijalno. A recimo, ima tu taj moment slobode za uloge, da ti ono samo ubacuješ nešto, ili ono, kod nas je to baš striktno, ono, kao ne dozvoljavaju ti da ono pređeš u neke, ili to zavisi od režisera ili ono... Da, zavisi, da. Naravno. Ja, što se tiče pozorišta, mislim, pozorište je živa stvar, mene najviše zato to i uzbuđuje. Naravno, negde uloga ne dozvoljava, kada je sve onako izrežirano u korak, ali čak i tu uvek može da se nađe prostora za nešto novo, za neku novu inspiraciju, nadahnuće, nešto što ti u trenutku tako bude. Ja sam taj tim glumica i volim to da radim, pogotovo u predstavama koje to dozvoljavaju. Volim i da iznenadim partnera, volim i da ja budem iznenađena. Ovaj, to me jako uzbuđuje. Što se tiče snimanja, tu je stvar naravno malo drugačija i vrlo često tu se poštuje ono što je napisano. S druge strane, evo, imala sam sada iskustvo tu u Tajnama vinove loze, gde smo mi se vrlo bavili scenarijom, dosta smo izbacivali, ubacivali svoje i bili smo prosto deo
te scenarističke ekipe na neki način. A reci mi, posle te serije, misli, ti si pre toga bila poznata, da li je sad tvoja popularnost, da kažem, naglo skočila, da li te ljudi ono zaustavljaju, da li traže autograme, da li da. Imaš takve probleme? Mislim, ja to računam za problem. Ali toliko, ja se stvarno osjećam, nekako ne mogu, glupo mi je o tome da pričam. Ja se uopšte ne osjećam tako, ja ne mislim uopšte da sam popularna. Meni kad neko priđe kao da se slikamo pa kažu hvala, ja se njima zahvaljujem, a hvala vama. Ne. Kao daj, zašto? Ne. Ovaj, ali može da bude nezgodno, recimo, ja razmišljam, mislim, o toj ulozi. Recimo ti se pripremaš za neku ulogu, ideš, ne znam, na predstavu, zamišljena si, sad te ono, na putu do te predstave prilazi ti 15 ljudi, znači zbunete, ono, možda izgubiš koncentraciju, mislim, ja razmišljam o tim nekim stvarima koji, ovaj, da. Mogu da budu, mislim da kažem, negativno da utiču, a svakako je taj pritisak, čovjek mora da nauči da se nosi sa time, da. I posebno, verujem da, ono, ipak na kraju ljubav prema glumi prevaziđe sve to, da čovjek nešto voli, onda je spreman na sve to što se kaže. Znaš šta, ja se stvarno, tako je, i ja se trudim da, mislim trudim, i znam apsolutno da to ništa neće uticati na moj život, iako može, u smislu da ja sada odem, znaš, u restoran i prosto dosta ljudi gleda kako ja jedem, razumeš, i samo čujem sa strane, evo je ova glumica, znaš, ovaj, i to jeste nešto, ali stvarno, mislim, niti mi ovdje imamo to kao velike zvezde, niti se to na taj način tretira. Aha, hoće se zapetljati. ali stvarno mislim da to, ja se ponašam apsolutno identično kao i pre, izlazim napolje bez šminke, vozim se autobusom, razumeš, znači radim sve, ćao, radim sve, baš me je zavolela. A jeste, izgleda. Radim sve normalno kao i pre i tako će sigurno i ostati i to je to. A reci mi, pa dobro. Kao hoćemo dalje. Ne, baš su mi interesantno tvoje pitanje. Pa eto, pa dobro, eto, sad smo se dotakli Meryl Streep, da li misliš da je taj glumački par, upravo Robert De Niro i Meryl Streep, pošto su se oni pojavili i u filmu Zaljubljivanje i u Lovac na jelene, da li ti, kako ti se sviđaju njih dvoje, kako funkcioniše, njih smatraju da kažemo možda i za najbolji glumce i glumicu i onda kad, kako ti deluje njihova hemija? To je genijalno, kada se stoji, pa čak nije to ni kao, sad je neko genijalan glumac, jer ti možeš s njim da se nađeš, i da prosto ne proradi to nešto između vas. A kada to proradi, to nije toliko čest slučaj, ali opet dešava se. Kada tako partneri prorade, to je razlog zašto se mi bavimo ovim poslom, ja mislim. Ta vrsta razmene i tu nema glume. Tu bukvalno nema glume. Ti samo posmatraš osobu i reaguješ. Tu sve zaboraviš, tu nema potrebe da razmišljaš o tehnici, o metodama, ovim onim postupcima i tako dalje. To je prosto najprirodnije, izlazi nešto iz vas dvoje, a da ništa ne radite, razumeš. Tako da, naravno, obožavam tu kombinaciju i razne neke druge gde se upravo to desi. Pa eto, mislim, imamo više primjera da je funkcionišu, da je uparuju često neke glumačke tandeme, njih dvoje su svakako jedan od primjera, ali recimo baš zanimljivo je da je u Lovcu na jelene glumio i njen verenik, tadašnji John Cazale, ili John Cazale, koji je glumio u 5 filmova i svi filmovi nije ni saznao, na kraju nažalost umro je, pre projekcije Lovac na jelene, svi filmovi kojima je on glumio bili su nominirani za Oscara i verujem da je to na Merilistu uticalo, oni su se jako voljeli i mi se eto glumili su u tom filmu zajedno, doduše ne ono sad u nekim scenama da su imali više naravno sa De Nirom, ali jednostavno može se reći da je to dosta nju potreslo, ta čitava priča, to je bio sigurno čovjek njenog života i sad eto to se desilo sa njim, mlad je napustio ovaj svet i eto, glumio je u Prisluškivanju, glumio je u Pasijom popodnevu, glumio je u Kumu 2 i Kumu 1, da, i na kraju
Lucija? Nedavno, mislim nedavno, pre možda godinu dana sam naletala na neki dokumentarac o njemu i nju kako priča o njemu, mislim to je predivno. Sad, posle toliko vremena, nema sad tu, naravno da tuga ostaje u njenom srcu, ali ona sa takvom, kako da kažem, iskrom u očima priča o njemu, mislim to je predivno. Eto, dobro, da. Eto, sad nastavljamo dalje sa također jednom specifičnom glumicom. Ajmo ljudi još da ostavimo za ovdje. A, dobro, ajde. Tama se i slaže uz Glenn, ne, Glenn je bila pa dobro, Meryl, Frances McDormand. Dobro, to je sad, znači, najaktualnije, da kažem, glumica kao dobitnica trećeg Oscara, ima tri Oscara za glavnu ulogu, što je uspjela samo još Daniel Day-Lewisu, Catherine Hepburn, rekli smo, ima četiri, ali uglavnom, znači, ona je na toj listi sad, eto, u vrhu, i izuzetna glumica, i ona ima isto tako, mislim, ajde, jeste teška priča, dakle, ona je usvojeno dete i ona je usvojila dete. Dete, da. Ona je sa jednim od braća Coen, da, Ethan. Da. Znaš šta, ona je na mom spisku, iako ja stvarno nisam, moram da priznam, mnogo njenih filmova gledala, ja sam je upoznala u Fargu, i onda naravno Three Billboards. Da, Three Billboards u Missouri. Da, i sada Nomadland, gde sam, moram priznati, na pola filma zaspala, jer sam, ne zbog filma, verovatno, ne znam, vidjet ću, nego to se meni jako često dešava, gledam filmove kasno uveče, preumorna, i nekad neke filmove gledam iz par puta, zašto bi me sada neki film u Fili baš iskritikovali. U svakom slučaju, šta mislim, naravno da pričamo o njenoj glumi, ta žena se toliko dobro jao, i onaj film, sad sam se setila, onaj njen nešto, Arizona. Da, znam. Znaš, kad je toliko, to je toliko duhovito, ona je toliko tu komična, nešto potpuno drugačije, evo, doj. Dobro, i Fargo je ona dosta komična. Ali su ova dva filma potpuno nešto, 50-o. Znači, to su te divne transformacije. Ja je ovako jaka žena, mislim. Da. I ona, zašto je ona na mom spisku, nedavno sam gledala taj neki njen intervju koji mi je ostavio pod utiskom. Znači, ona je poznata po tome da nikad na crvenom tepihu ne nosi šminku, ne sređuje se, ne farba kosu, ništa, znači samo natural look, u pravom smislu te reči, u bukvalnom smislu. I što je stvarno, mislim, za pohvalu. I onda sam neki intervju nje gledala gde priča o tome kako ona jako dugo, čak i kada je krenula da snima ozbiljne filmove, prosto nije htjela da bude deo javnosti i sve se to gadilo, i taj neki čitav fake moment u Hollywoodu i sve to, i crveni tepis i farbanje i silikoni i ovo, ono, sve to bilo ružno. I onda su joj prišle neke žene i rekla joj: pa baš ti nam trebaš tu, baš nam ti trebaš kao neko na koga mogu žene da se ugledaju i shvate šta i tako dalje. Mislim, apsolutno podržavam sve što god žena ili kogod hoće odluči da radi za sebe, ja apsolutno podržavam, ali mi je ovo bilo zanimljivo sa njene strane. I onda je ona odlučila, da, pravo su, ajde idem ja da krenem svojim, prosto u svom fazonu tamo, i tako je ušla u javnost. Ali u tom intervju isto kaže nešto, priča o svojim borama na licu, i pritom žena stvarno izgleda odlično za svoje godine, toliko je lice mladoliko i koža, i ona kaže: zašto bi ja sakrivala evo ovu boru, jer ova bora je meni od smejanja, jer me moje dete toliko zasmejavalo i toliko sam divne trenutke imala sa njim, i ta bora je zbog toga. Ova bora je jer sam mnogo bila na suncu, pa mislim, razumeš, i tako je objasnila na divan način te svoje bore, i rekao, zaslužuje Frances da bude na ovom spisku, i zbog naravno svojih uloga i zbog tog nekog stava. Da je prosto njene, sve te bore su njena mapa. Mapa njenog života i kao zašto to brisati. A pritom podržavam isto, naravno, kogo želi da obriše, možda će ja u jednom momentu, ali eto, to je stvarno bilo pohvalno.
samo mi reci još vezano za, kad smo već kod Hollywooda i sad smo neku tu priču fake life i mislim cijela ta priča koja ide uz to, da li ti više težiš ka nekoj evropskoj kinematografiji ili te zanima i ta američka, mislim naravno ima i Bollywood, Indija i ne znam, ali mislim ajde da kažemo evropska ili Hollywood, šta te više onako interesuje, i ako je evropska, koja zemlja ono, ti se najviše da. Sviđa, mislim, filmski? Vidi, ja sam apsolutno sigurna da šta god da se meni, daj Bože, da mi se ponudi u životu da snimam bilo šta ili da igram bilo gde, ja ću to da prihvatim. Mislim, sad bilo šta. Naravno, ne bilo šta, ali... ali ako dođe do toga da mi se ponudi tako nešto, naravno da jedva čekam i tu nema, neću da biram uopšte. Da li ima neki režiser svetski sa kojim bi volao da sarađuješ? Ima ih, milion, mislim. Pričali smo pre emisiju Tarantino. Da, naravno Tarantino. Volela bi recimo sa... nikad ne znam da li ispravno izgovaram njegovo prezime, Denis Villeneuve, znaš? Da, znam, on je Prisoners, sam gledao film. Prisoners, Arrival, meni je omiljeni ovaj, kako se kaže, kako su preveli, a kako se kaže... Aha, ona sestra kada... Ona je bliznakinje. Da. Incendies. Tako nešto. Incendies, tako. Piše se Incendies, pa sad ono kako se čita. Da, pošto mi to nije baš, da kažem, standardna fraza i to sve, ne čujem svaki dan, tako da... Da li, molim te, možeš da mi dodaš labelo? Ne mora ovo da se seče, šta ima veze? Baci! To. Ovaj mora, izvini. Da, meni je to genijalan film i ja generalno njega jako volim kao reditelja. Mi da pogledala sam sve filmove, je stvarno, stvarno je zanimljiv. Ma mislim... To je film i nagrađen, da. Da. Je, i bio je u konkurenciji za Oscara, čak možda, ne znam da li je uzeo Oscara, ali u svakom slučaju nespakidašnja tema uopšte i da. Vrlo težak film, nije baš možda zove, da kažemo, nije ono da baš uz limunadu i ne znam, subotnje večer kada možda gledate taj film, da. Ali... Pa ni jedan njegov film nije takav. Nijedan nije njegov takav. Vidi, ja recimo uopšte, ja stvarno nisam, prosto ne gotivim filmove, science fiction, tu epsku fantastiku, nisam fan, prosto me ne radi me. Ja želim da gledam, ali me ne radi, što da radim? Ali Arrival. Taj film se gledala prvi put u bioskopu, što verujem da je velika prednost. Mislim, i ta priča šitava, ja kad čujem o zemaljci u nekom filmu, ja stvarno ne mogu, znaš. Daj mi li neku tešku dramu, to mogu, ali... ali ovaj film je stvarno... To je mi je bilo genijalno iskustvo u bioskopu. To kako su oni, kako je on namaštao taj svet, kako oni izgledaju, kako komuniciraju, kako je čitav taj jezik, pa čitava ta priča zapravo o jeziku jednom, kako ga protumačuje, kako, znači potpuno, pa onda tek muzički efekt i muzika u čitavom filmu, stvarno je ludilo. Eto. Dakle, dobro, čini mi se da... Da snim, eto, ako... Da, on je kad ako budem imala vremena. Previše sad zauzeto, pa ajte, da. Budeš našla mesto u rasporedu, pa eto. Pa to je sada, tamo možemo i da pređemo na nju. Tako sam, to sam zbog nje rekla, ako budem imala vremena. Pam Grier. Prva akciona heroina, to je da, tako kaži. I Tarantino karakterisao. U to vreme izuzetno progresivna žena, jer ta crnkinje, ajde da kažemo, bile su u nekoj, da kažemo, podređenom položaju i ona je probila te neke barijere, ono sa tom, ali nije bila samo crnkinje, nego uopšte od svih žena, ona je imala izjavu kao zašto uvijek da hodam iza muškaraca, hoću da hodam pored, tako da je bila vrlo progresivna i čini mi se režisar koji je sarađivao i koji je pomogao da se probije, Jack Hill se zove, i kod njega je glumila u ta prva 3-4 filma, čak u nekim zatvorskim filmovima, te neke akcijone zvezde, tako da ono, potpuno žena, da kažem, ispred svog vremena, ili kako apsolutno. To je... Da, zato i jeste ovde. Ja sam se u nju zaljubila gledajući Jackie Brown, naravno. I ja moram da priznam da ja nju zapravo nigde drugde nisam ni gledala. Jesi ti?
Jesam, mislim, tim nekim starim akcijonim, ali... Da. Ni oni Gledala imali sam neku i pauzu. crte iz tog, iz Foxy, bože, Lady, Foxy Brown. I znam da je ona onako uvek stidljivo o tom filmu priča, jer je stvarno preduhovito kako se to nekada radilo. Da. Tako da znam neke samo isečke, ali ne, mislim, ta žena meni posle Jackie Browna, ja sam se potpuno u nju zaljubila. Ona je toliko, sad ti kad vidiš tu ženu zapravo, možda ni ne bi rekao, sad je neka prelepotica, bomba. Dobro, bila je, a, smatrana jest, je seks bila bomba je u to vreme i bila. Ima nešto seksipilno i po stare dane, mislim, yes. I u Jackie Brownu, ajde, da kažemo u srednjim godinama, da ne bude ono, da neko uvrede nešto, da. Ovaj, i ti si mi ispričala kako je nju Tarantino zapravo yes. Izabrao za to. To je, da, to je strava priča, zato sam vam rekla ako budem imala vremena, jer je ona bila na audiciji, za recimo sad možda grešim Pulp Fiction, ja verujem da je Pulp Fiction, ne znam šta bi drugo bilo. Verovatno, zato što je to film koji se snimao pre Jackie Browna, pa da. Mislim, prvi do Jackie Browna, tako da. Bilo je Sumrakovo svitanje tu negde u međuvremenu, ali mislim to je Rodriguez, ovaj, da. Žiro, a tam ti možda. I ona je bila na tom castingu i nije dobila ulogu, međutim, njoj je Tarantino rekao, slušaj, zbog tebe ću i po tebi da napišem sledeći film. I da li hoćeš i to, ona je bila i sezona, da, važi, mislim, baš će Tarantino za mene da napiše film, koga ti lažeš otprilike. I onda mu je napravila tu foru, pa važi, mislim, ako budem imala vremena, znaš, sad me mnogi traže. I to, i posle dve godine je nju nazvao Tarantino i kao, slušaj, imam kao za tebe jedan scenariju da pročitaš i zove se Jackie Brown i pročitaju ulogu Jackie Brown. I ona, žena u potpunom šoku, kaže, prvo uzimam scenariju, vidim koliko ima strana, hajde, prvo da prelistam koliko ima mene, to je naša glumačka deformacija, koliko mene ima sada, to se prvo pogleda, pa onda se čita. I kao, ima me u 80% teksta, njoj je to sve bilo šokantno, čak ona nije odmah i nazvala Tarantina, Tarantino već bi se ono nju se ili ne sviđa, ne. Ili je žena, mislim da ne zoveš me posle takvog jednog scenarija, ali ona se toliko uplašila, ona nije uopšte znala kako da odreaguje jer je potpuno odlepila na scenario. Onda bila se ona, bože, da li on sad meni ovo poslao samo da ja pročitam, ili on stvarno mene hoće za ovo, ili, mislim, potpuno ludilo. I onda je tu ulogu razvalila. I stvarno, ja baš retko gledam filmove, nekoliko puta, ali sam gledala baš dosta, samo zbog nje. Jer je, mislim, dobro, ne samo zbog nje, priča je genijalna i ja obožavam sve tu glumce, naravno, koji svi mi, ali ona stvarno tu dominira. Bila je nominalna za Zlatnog globusa, čini mi se, za tu ulogu. Da. Ovo je opušteno iz Oscara, mislim. Jeste. Ja mislim da je i dobila nešto, ne? Možda je dobila Zlatnog globusa, sad da. Ali da, ona je, meni je isto genijalno to njeno poreklo, znači afroameričko, latinoameričko, kinesko i filipinsko. Pa da ima nešto u licu sad kad malo... Jeste, ona je jako autentična. Da, da. Da. Da, eto. Ali eto, kad smo već, da kažemo, kod sad to u današnje vreme, to počelo se koristi, eto, ako je neko crnac da će pre dobiti, ne znam, za Oscar, ali ranije je to bio problem. Da. Danas je to zbog političke korektnosti, kao, ajde sad damo nekome koje, ono, tamnije puti, ali, recimo, na početku je glumcima strašno teško bilo da se probiju, recimo, Sidney Poitier, on je, 60. godina, kad stvarno, ono, bila izuzetno teška situacija, on je, ja mislim, probio sve barijere, on je čovjek radio, tipa za, ono, ne znam, pola dolara neki posao i, ono, probio se u taj filmski svet i omogućio tako i tim, tako ljudima, tako da hoću kažem i Pam Grier, isto je slučaj sa njom, yes. Samo za žene, sa ovo... Utapala je neki put, da, da. To je neminovno. Mislim, da duše, ono što je šteta za nju jeste da su nju odma tako stavili u taj kalup, da je da. Ona konstantno igrala te takve ribe, znači nju je pola, da, u kalupe, nju je pola postera, to juče kada sam malo googlala, bukvalno sve je ona sa pištoljima, razumeš i to, tako da mislim da je to baš šteta, jer ona neminovno ima šta da ponudi, mislim,
Što je dobro, da nismo to gledali već... u nekim još, da kažemo, tako kultnim filmima, ali ispalo je da je Jackie Brown baš kultni i dobro ti akcioni iz 70-ih koji su sad možda nama daleki, ali za to vreme je izuzetno progresivni i eto imali neku pauzu u karijeri gdje nije bilo, pa je onda Tarantino opet ovaj pozvao, tako da eto. Ali znaš da je ona, ona je, to sam isto vidjela, ona je imala rak, neću sada da lupim čega, nije ni bitno, i rekli su joj da je ostalo još godinu i po dana života. Znači, to su joj izgovorili, ovaj, i žena je pregurala sve, mislim, Jackie Brown, pregurala je sve i sada je ono sve u redu, nema nikakvih problema. Ne znam, pre x godina je to bilo. Tako da, eto. Tako da, eto, dosta si mi stvari rekla njoj koju nisam znao, tako da hvala ti na tim informacijama. Strava. Sad sljedeća koju ćemo spomenuti, Isabel Huppert, francuska glumica koja ima, eto sad kad smo već kod nagrada, ona je najviše puta od svih francuskih glumica bila nominovana za, jel te, najveću njihovu francusku nagradu Cezar, čak 16 puta, dva put je osvojila tu nagradu. I ona se proslavila prvo kod režisera Claude Chabrol. On je učestvovala u tri njegova filma na početku karijere, jedan od njih je Madame Bovary. I nakon toga kreće njena izuzetna karijera, gdje je glumio preko 140 filmova. Kasnije je pričala kako je omiljeni režiser Michael Haneke, sa kojim je sarađivala, pošto inače je sjajna i pijanistkinja, odlično svira klavir. Piano teacher, no. Da. E, taj film se pojavila kod njega, znači profesorka klavira. Tako da, i eto, uzgred, pošto nije puno ljudi rođeno poznatih, na datum isti, kad sam ja rođen, ona je rođena 16. marta, vidio sam eto isto, na isti dan kad sam ja rođen, samo mnogo ranije, tako da, zanimljiva mi je ta informacija, da jednostavno samo su Bertolucci i ona je, mislim, od poznatih u rođeni na taj datum i tako da. Šta ćeš bolje? da, pa pored tog filma ja bih to još spomenula, Elle, koji je, mislim, stvarno genijalan i ona u njemu. A na mom je spisku, zato što je ona stvarno jedna sofisticirana žena sa stavom, a pritom predobra glumica, ali toliko odiše tom umjerenošću nekom, znaš, i ženstvenošću, a opet stabilnošću, i zbog toga je najviše, mislim, ovdje. Ja obožavam način na koji ona priča o glumi i mislim da sam tu vrlo bliska njenom načinu razmišljanja, jer ona jako voli to da demistifikuje, znaš, sad nema potrebe uopšte da mistifikujemo sad da glumu, šta sad ja kao moram sada nešto danima da ulazim u lik, danima da izlazim iz lika, znaš, i to žena koja pre svega daje, što je izuzetno cenim, paralelno je sve vrijeme i radi u pozorištu, što je vrlo onako redak slučaj za sve ove zvezde, jer su oni uglavnom, pošto toliko rade, uglavnom su negde profilisani u smislu radim film, ili snimam ili pozorište, jer je i nemoguće postići to sve. Ali ona eto to postiže, što mi je veliki plus. I ja obožavam na koji način ona to priča sa novinarima i kako se ona to obraća i koliko je ona mirna i koliko samo ume tako da samo, da kažem, ne da odbrusi, ona to vrlo uradi sa ukusom i sve, ali znaš, prosto samo kaže, ne odgovaram na takva mizoginistička pitanja ili razumiješ, ono samo prosto tako to saseče prirodno da. Tako da eto, malo sam samo za ime Claude Chabrol, ime režisera, čuveni režiser koji, znači, prve tri uloge u karijeri je imala upravo kod tog režisera i to je Violet Nozier, Madame Bovary i Ceremonije. To su ta tri filma u kojima je glumila kod
njega i eto, ona mu je, često se zahvaljuje njemu, zato što eto, što se kaže, pomogao je da se progura u taj svet, ali svakako eto, zvezda koja ne gubi sjaj danas. Da, da, da. Da, mađi sigurno će još da sija. Da. Reci mi, sad smo, kad smo spominjali ovu sljedeću glumicu, da, ti si rekla da postoji tu još jedna glumica koju bi isto istakla, ali eto, pošto smo eto, ograničili spisak, a to je Kate Blanchett, da, ili Blanchett, ja š ili č? Ja kažem š. Meš. Blanchett, da. Kate Blanchett. A možda je su Blanchett? Kada sad kažeš pa, se piše da... Negde sam vidio ono, na više mjesta, ono, da, da, zavisi kako, gde. U svakom slučaju, Kate smatraju svi ono, za izuzetnu glumicu i... eto, reci mi koliko ti liči, možda, možda tu možda podvučiš paralelu Tilda na... Jel Tilda sljedeća na tvojoj listi, da, tako? Da, Tilda. Jao, znaš da ja ne mogu... Tilda Swinton. Da. Ja Tildu stvarno ne mogu ni sa kim da uporedim. Mislim, možda bi je više uporedila sa Glenn Close nego sa... Ali baš mi je ona svi su one, potpuno... Svi one su glumili muškarce u filmu. Pa da. A ona je upravo i prva, to je prva uloga koja je proslavila, je bila je Orlando da je glumila muškarca, taj androgeni tip, da, žene. Tako. Pa ja obožavam tu njenu androginiju, meni je to toliko zanimljivo kod nje. Da, ona zaista, mislim, ima žena koje igraju muškarce, ali ti vidiš da je ona žena koja dove žena, ti to ne možeš da kažeš. Ne. Bukvalno, to je neverovatno. Ali ne samo to, nego koliko je ona u stanju da se transformiše. I rekla bih ovaj, da ona jako traga za tom vrstom, mislim, kao i svaki glumac, ono što smo pričali, ali ona stvarno, kada bi nabrali sada sve njene uloge, to nije malo drugačije. To je sve drastično drugačije. To je, drugačije. Da, potpuno... To je potpuno nenormalno. Ona konstantno bacuje one zube, druga... Znaš, baš ludilo. Ja, ne znam, ta glumica je stvarno, ovaj... toliko autentična. To je jedan umetnik, stvarno umetnik. Ja ne znam koliko naših kolega... Mislim, ja znam da se ja bavim umetnošću, ali, na primjer, ovaj... Nisam, verujem, ni blizu toga da sebi ili da me neko nazove umetnicom, razumeš, tu stvarno treba, ono, bar ja, eto, pa polako, ne mislim, mislim da ništa sam... Drugo, ako ovaj, ništa drugo, to pozorište nosi, da kažemo, jednu veliku umetničku vrednost. Mislim, absolutno. Ako hoćeš da kažeš da se pojavljalo možda nekim komercijalnim projektima, ali... da, ne, da ispravim, ne. Možda... Ne, još jesam, ali nije to, nego prosto nekako mislim da stvarno treba ti mnogo godina rada da ti sad sebe tako razumeš, razumeš. Iako, naravno, ti po završetku fakulteta, mislim, jesi umetnik kakav takav, razumeš? Pa ja isto tako ne znam da bi mogu za sebe kažem da sad umetnik napisam 4 knjige, ali ko zna da ću se ja tim baviti ceo život. To je to. Tako da... Ja samo osjećam nedostojnim da ja to kažem sebe. Možda bi neko to za mene i rekao. Ali ja bi to svakako rekla za Tilu. Pa dobro, ali svakako je ljudi danas, mislim, ajde, nećemo vređati nikoga, ali svakako je ljudi nazivaju umetnicima, to je tačno. Tako da bar možemo i mi sami sebi i ja. Ovaj... Ali ja svakako tebe smatram za umetnicu, posebno sad evo u ova uloga sa Radetom, to je sad neki, no, neka nova priča, tako da mislim da tvoje vreme tek dolazi, tako da polaži. Da, pa sigurno, da. Da, apsolutno, ja mislim da će ovaj, tek neke moje uloge doći, ja i dalje ne osjećam da sam negde potpuno pokazala ono šta imam, znaš, još nije došla ta uloga. Ovaj, iako ih je bilo u pozorištu do sada, ovaj, ne znam, nekih 20-ak, što jeste neki ozbiljan broj za sad za moje godine, i nije još bilo te uloge, ali ono što je jako dobro jeste što sam ja apsolutno sigurna da će ona doći, da li za 5 godina, da li za 10, da li sutra. Uopšte nije bitno, ali znam da će doći, tako da je to, zato nemam nikakvu vrstu ni bojazni, ni ljubomoreni sujete, hvala Bogu, sam operisana od toga, bar nešto, pa ne moram s tim da se borim. To moram priznati da sam ja primetio isto, tako da vidim da nema u tom, pa dobro, sad neću povi, mislim, opet spominjem neki drugi ljudi, nešto, ali kao, mislim da novinar treba da bude na nivou svog sagovornika, u svakom smislu, ne treba mu se šlihta, ne treba da, podilazi, ne znam šta,
ali svakako treba da napomenem neke stvari. Ja uglavnom zovem ovde ljude koje cenim, tako da, mislim, ne uglavnom, nego sve ljude koje cenim, ne bih zvao tek tako Da. bilo koga. Tako da, eto, hvala ti. Verujem i da, da tvoje vreme u tom nekom umetničkom, još višem, da kažem, smislu dolazi, a svakako Da. ti si već umetnica, tako da, eto. Hvala ti. E, da se vratimo na Tildu. Tilda je bila jedna od tih što smo rekli da je savladala jezik. Ona je italijanski i malo ruski savladala za potrebe filma Io sono l'amor, il amor. Predivan jedan film, ali mislim smo nju gledali u, ne znam, Grand Budapest Hotel, ona tu, znači, ne znam, sećaš se te njene uloge? Znam, da. To je nenormalno. Ja sam znala da ona igra u tom filmu i, i čekam da dođe. I ja gledam i čekam, znači, kad će Tilda, kad će Tilda, da bi ona prošla i ja shvatila, čoveče, znači, to je bila ona, koliko je... Ovo filmu su svi izvrsni, tako da, sjajni. Ali moj omiljeni, jedan od omiljenih mojih filmova, Only Lovers Left Alive. Od Jim Jarmusch. Da. Ja obožavam i taj film, i nju u tom filmu, i njih dvoje, i sve živo, stvarno. Ona igra kod njega još u Broken Flowers. Tako je, ali da. Ovo je... Ja sam zaboravio na tu ulogu, to se Bill Murray. Da, jeste. Ali ovo je stvarno, stvarno predivno. Dobro, rekli smo Orlando. To koliko ona, to je zapravo fascinantno, koliko ona briše granice sve. Za nju stvarno to ne postoji. Da, man misliš vidjela da si u nekom drugom izdanju, ona se pojavi u nekom potpuno novom izdanju, tako da... Neverovatna je. A pritom sve vreme vodi jedan normalan život u Škotskoj, na nekom brdu, sa nekim drvećem, gaji neke biljke. Ja sam sad zamislio sa štapom, lovcama i da, opasti neke. Da, ali i ja, tako da vidim. Ona tu i govori, ma čoveče, ja da čekam da se vratim kući. Mislim, pritom ne kaže, ona svošta je ne izražava, to isto je. Ona toliko divno govori. Da ne pričam o tome koliko je spremna da ono promeni akcenat, da se sa jezikom igra, ali način kako, na koji se ona izražava, melodija njena, njen glas, pritom fashion killer. Čak kada sad vidim nju, pa neku njenu frizuru, pa sad postavljam samo frizuru ili samo cipel, pa bi pomislila, bože, ovo stvarno niko nikad ne bi. Ali ona kada to iznese, to je nenormalno. Na njoj sve to toliko stoji. Znači, ja bukvalno nema, šta god vezano za nju, meni je u superlativu. Ali onda je tako bila, ne znam, ovo je, ja uvijek mislim da je svaka moja uloga, moja posljednja uloga, ja možda nisam ni htjela da se bavim glumom. I tako dalje, jedva čekam da odem u Škotsku da se igram sa svojim decom i sa mojim kokoškama. Sad to kad si spomenula, setio sam se Daniel Day-Lewisa koji je, eto, završio karijeru pre 4 godine, čovjek nije glumio ni u jednom lošem filmu. Tipa, glumio je u 21 filmu, osvojio je 3 Oscara, znači, da. Bukvalno svaki peti film, mislim svaki sedmi film, ali, ono, za svaki je bio i nešto nominovan i ne znam šta. I, međutim, čovjek je rekao, kao, okej, sad je kao vreme da se bavim malo, sad ću budem kao stolar, kao idem u Škotsku, živim tamo sa svojim decom, kao se malo da vodim računa o njima, kao, to je to, doviđenje, kao, eto, i bio je nominovan, naravno, i za zadnju ulogu, za Oscara, i samo je rekao da je naučio da šije, za tu ulogu, tako da, posjetila me priča ovo o Tildi i na njega, posebno zato što, eto, su iz tih krajeva i, imaju te neke iste navike, i to je ono što, a skromni su ljudi, a tolike zvezde, ono, mislim. Jeste. A ja mislim da dobro, ajde, možda da je Elizabeth. Daniel Day-Lewis, inače, izvini, što je prekinuo, glumio Hamleta u Dubrovniku, to je bilo, znam da je to bilo kraj 80-ih, da je tu dominirao, naravno, tako da je interesantno, eto, to je tad je to zanimljivo. E, ali vidi, to sam isto pre neki dan saznala sasvim slučajno. Naprimjer, Mama Mia je snimana u Hrvatskoj sve na Visu. Aha, se znao to? Ne, nisam znao. Mislim, genijalno. Čitav film je sniman tamo i tako se to mesto i popularizovalo i sve. Ali, sad si rekao skromnost. Ja mislim, za sve ove žene ovde,
Meni je stvarno skromnost jedna od najcenjenijih ljudskih osobina. Mislim da je to jako bitno da negujemo i mogla bih to, o tome generalno i govore sve ove žene. Možda ne Elizabeth Taylor, ali za Elizabeth sam isto htjela da kažem zašto je jedan razlog zašto sam nju izabrala od još 50 glumica koje sam mogla da stavim isto tu, zbog moje omiljene pesme od Dalje Topića Elizabeth. Koju ono obožavam tu pesmu, tako da i to je bio jedan od razloga. Šta je, sam sve rekla za Tilly? Što se tiče stranih, da. Ali genijalno mi je isto, ona je napravila festival jedan tamo u Škotskoj, isto festival filma, ona je inače zaljubljenik u film, a? Znači, jer ako pokazuje se Time Out. Nema ovdje ni Time Out, ni pauze. Ona je napravila svoj festival filma i onda, i to nešto za džabe je bio ulaz, tipa ne znam, 2 funte. Ili da dođeš sa nečim što si samo mislio. Razumeš? Genij, ona je potpuno genijalna i toliko je inteligentna i predivna je za slušanje i obožavam je. Onda bi, recimo, da kažemo da bi sa njom verovatno i najređe sarađivali, da bi imala priliku od poznatih. Da. Mislim, sigur. Od tih slavnih svjetskih, da kažemo. Sigurno, jeste. Sa mnogim imenima si ovdje sarađivala. Da. Sad imamo neke 3 glumice sa kojim, nažalost, ne možeš da sarađuješ jer su pokojne. Da. Ali ti si ih stavila visoko na svoj listi i oni su da. Neki tvoj uzor. Spomenula si ti još nekoliko meni imena pre nego što smo se dogovarali, ali ove 3 si izdvojila kao neke uzore. Tako. Da. Da, ajde da krenemo od Olivere. Koja je inače bila Olivera Marković i pevačica. Jeste. Mislim, pritom predivna pevačica. Taj njen glas, to je potpuno nenormalno. I te pesme, koliko su pune duše i naivnosti i nevinosti i, znaš, mislim, što generalno krasti to čitavo jedno vreme, razumeš, što je meni predivno. Mislim, predivna glumačka porodica, inače, iako nisu bili dugo u braku, mislim, bili su u braku, ali dugo vremena su bili razvojeni, da kažemo. Da. Rade Marković, pa sin Goran Marković, režiser. Pa... Što je isto jedan razvoj, što je ona na listi, pored toga što je genijalna glumica, vrlo specifična, ali kao napravila se Gorana Markovića, genijalnog jednog reditelja, što da ništa drugo nije uradila, to, i to je dovoljno. A uradila je toliko stvari. Kad pomislim na te glumice koje su igrali majke 70-ih, 80-ih, prvo nju i Miru Banjac. Kako bih rekao, rezervisane su bile uloge za njih. Yes. Ali imala ona i različite uloge, posebno na početku karijere, pre nekog tog, da kažem, srednjeg doba, eto, kad su glavne bile takve uloge. Da. Znaš šta je meni isto kod nje genijalno? Mislim, ti tačno kod nje vidiš tu takvu snagu i da je ona uvek bila neki motor. Da je ona, znala sam taj podatak da je mnogo rano, ali nisam znala koliko, pa sam videla da je sa 9 godina. Ali, pazi, sa 9 godina u Niškoj banji, oformila i napravila pozorišnu trupu gde je bila i rediteljka, i direktor, i glumica, i sve živo. Znači, potpuno ludilo. Ali eto, bar je od malih nogu znala gde će da krene. Pa jeste. To, naravno, em pevačica, em glumica. Bila je član BDP-a, čiji sam i ja sada član, što mi je eto posebno drago. To sam baš htjela kažem što si ti rekao, to na koji način je ona igrala te majke je stvarno, mislim, zaslužno, zašto je ona na prvom mjestu kada pomisliš na neke majke iz naše kinematografije i okay, Mira, ali stvarno prvo nekako je Olivera Marković, stvarno je toliko autentična i dobra. Znaš ti šta sam isto, moram da priznam da nisam gledala taj film. Zove se Praznik u Sarajevu. Jesi gledala ti to? I sada, kada sam tražila ovo, kad je osnovala tu svoju trupu, izađe mi video od 7 minuta. Znači, ja ne znam radnju tog filma,
videla sam da u tom malom isečku Mirsad Tuka joj igra sina. I ona, i to i piše na videu, pogledajte njen poslednji minut. U poslednjem minutu odigra, ja ne znam, čitav jedan život. Ja ne znam šta se tu tačno desi, znači dolaze ta dva čoveka, se vraćaju, ona kao da je očekivala nekog drugog. I ona, a gledala je TV, i ona ih pogleda i kao da ne sme da odreaguje i vrati se na TV i kao gleda TV, ali je njoj prošlo kroz glavu, ti vidiš ono čitavo neko ludilo, ti vidiš u njenim očima i to je, znači ja ne znam o čemu se radi u filmu, ali mene je to iskidalo. Toliko je ona genijalna. Eto. Pa jeste, pa nema šta, Olivera je ono, sinonim za, da kažem, yes, najbolje ženske uloge koje su bile u našoj kinematografiji. Ja bi isto tu sad kad smo kod Olivere samo spomenula i Radmilu Savićević koju isto obožavam. Eto ona je baka, ako je ovo majka, onda je ona baka. Yes, ona je i Rahela Ferrari, mislim. Yes, ono. Pa da. Tako da eto, neka smo spomenuli sve, ja sam... baš mi je drago da spominjamo ljude koji nisu da na ovoj listi, ja isto zaslužujem. Pričali smo ti ja pre emisije o Seki isto, naravno. Da, koju sam ja lično upoznao i uopšte shvatio koliko je ta žena interesantna i ovako u prirodnom životu. I zaista i dan danas traje njena karijera, što je zaista izvanredno, tako da... Jest. Prosto, nažalost, eto, tako je vreme da se opraštamo od nekih veličina, posebno, eto, ne znam šta je to, ali kao da, dobro, jer neki ljudi su imali godine, ali opet mnogo njih je i mlado otišlo. Da. I baš u tvojoj profesiji, nažalost. Da. Eto, imamo priču sa Glogovcem, koga sam ja gledao u pozorištu, koji je stvarno čovjek dominirao, to je tako bila klasa da to nevjerovatno na svetskom nivou, mislim. Tako da... Da, ja verujem i dalje, bukvalno, sad kad si spomenuo Glogovca, na tu temu mi je toliko teško i da pričam, da. I dalje to kao da mi nismo još ni kako da kažem, prihvatili potpuno, verovatno ni nećemo, jer je to stvarno bio veliki onako ubod u stomak za sve nas. Ne nas kao iz naše prostorije, nego za sve nas koji živimo u ovoj zemlji, a i šire verovatno. Ali da. Previše rano, svakako, eto, čovjek je ostavio neizbrisi trag. Da. Jer, da li si ti slučajno možda sarađivala sa njima nekom projektu? Nisam sarađivala, da. Upoznala sam ga, ali nisam, nažalost. Ali sam ga gledala mnogo, hvala Bogu, baš sam gledala skoro sve njegove predstave koje sam mogla kada sam došla. I da, ostavio nam je svašta. Ali eto sad, kad smo već, da kažemo, ljudi sa kojima si imala priliku da sarađuješ, a opet neverovatna, ogromna imena, da kažemo, možda i najveća glumica svojih prostora, Milena Dravić, ti si eto sarađivala sa njom, da. Što je isto ono, mislim, sjajno, tako da... Da. Inače, ja mislim, Branka Katić u jednom intervju rekla da je Milena njoj mnogo pomogla, da ona nju, u nekim scenama kad smo snimali, to je onaj film kad idu zajedno na more, sad ja ne znam kako se tačno zove taj film, kad ona je glumi ćerku, da li Katarina Živojević. Da, kad skače u, ona scena kad neko skače u, pa poprska Milena, pa ona kaže, da sad sam, ne znam nijako je sad za film, može. A to ide sa ćerkama na neki odmor. Da. Tako da, znam da je Branka rekla za nju da je, ona toliko bila duhovita da je njih opuštala, pošto je to Branki bila prva uloga, jel? I onda mnogo je značila Milan Dravić uopšte za nastavak karijere, mnogo je u toj jednoj, da kažem, saradnji, mnogo je naučila u glumi, jer da li to može isto tako da se nauči od recimo neke tvoje starije koleginice, da li ti pokupiš neku foru ili nešto, ono... Naravno, i vidi, ja sam pričala, da, to što sam radila sa Milenom je stvarno možda, iako smo snimale komšije, gde sad u redu nije neka tu zahtevna uloga bila i ništa, ali je meni najviše značilo to što radim sa njom,
I to sam znala pre nego što ću da snimam i meni ništa više nije trebalo da se kaže, mogu da radim šta god treba, šta god hoćete, ako imam scene sa Milenom. I to sam pričala baš, zamisli, ja tu sad igram neku strogu advokaticu, oštru, kao stalno u toj nekoj pozi. I onda dođe Milena u kadar i ja sve vreme svaka. Znači, ne mogu uopšte da stojim pored nje, jer je toliko divna, toliko slatka, toliko... A ja čak i u sceni imam dozu tog strahopoštovanja prema takvoj jednoj veličini, razumeš? Ali ona je zaista toliko autentična i toliko... kako da kažem... skromna i naivna nekako, znaš, ona je toliko plemenita. To je zapravo najmožda tačnija reč. Ti kroz svaku njenu reč, kroz bilo šta, ona je prosto isijavala tom dobrotom i plemenitošću. I to je stvarno stajalo oko nje kao ono, kao oreo, razumeš. Kao da je živi spomenik, mislim, ono, tako da. Opet sa druge strane, ona i Gaga su bili veliki ljudi, ima mnogo anegdota o njima i uopšte su bili divni prema svojim kolegama. Yes. Barem, mislim, ne barem, nego svi su to potvrdili, tako da eto, to možemo provjereno i da kažemo i na neki način tebi je Milena i u tom smislu, jel, uzor kakva je bila osoba, kako se... Apsolutno. I ovo sad što si bio rekao kao za savete, ja sam išla na snimanje, znajući da ću ja nju da vidim, i kao da se spremim, da upijam sve, da sednem, da je pitam. Pazi, ja sam toliko bila tu uzbuđena. Znaš, ono kada ti se nešto dešava u životu, toliko sad važno, i ti sve zaboraviš. Što imam generalno ja taj problem da zaboravljam, ali kad baš se fokusiram na nešto ne zaboravim. A na ovo sam bila toliko fokusirana, ali i toliko uzbuđena u tom momentu da ja uopšte ne mogu da se setim o čemu smo mi pričale. A sećam se i gde smo sedele i sve i pričale smo dosta dugo, ali ja uopšte ne mogu da se setim o čemu. Mislim, toliko je ona uticala na mene, znaš, ona mi nešto priča, ja i dalje sam razmišljam, bože, ja sad pričam s Milenom Dravić, razumeš? I ona tako najupuštenije sa mnom razgovara i sve, sa tolikom uvažavanjem, sa... Mislim, stvarno je posebna jedna žena, posebna jedna zvezda. Yes. Ona je bukvalno zvezda, ovo kada kažem zvezda ne u smislu zvezde kao ličnosti, da. Nego ona je bukvalno tako sijala. Kultna ličnost, pa da. Da. Pa ona i Gaga su upoznali na snimanju filma Horoskop, to je bilo 1969. godine, dakle. Da. Ona je bila pre toga u braku sa Purišom Đorđevićem, da. Koji je naša živa legenda. Da. I bilo je još sa još nekim ljudima? Da. Sa Kokanom. Mhm. Bože, sad mi je stao mozak kako se brezio. Ali da, i to je nešto je... Sa ne, to Purišom, da, i znam da je Puriša rekao u svom intervju da eto, od svih žena koji prolaze Beogradom i sve i dan danas se sretne sa ženom koju najviše voli, a to je upravo Milena Dravić. Da. Ta je ljubav je to ostala za ceo život, iako, što kaže, mislim, jednostavno nije se ostvarilo u tom nekom smislu da su ostali ono, u braku, ali eto, takav je utisak na njega ostavio. Da, mislim, žao mi je zbog Puriše, ali ipak... Da, ali ipak je ovo par glumački bez koga je bilo stvarno ono... Eto, ne možemo ni da poredimo neki, ono, jednostavno su oni sinonim za glumački par. I mislim da je sa njima i otišao jedan deo, znaš, te... Kao što kažu za Gagu da je bio gospodin glume. Razumeš, on je stvarno bio čovjek gospodin. U svakom smislu te reči, tako je i ona, i mislim da je sa njima i otišlo to nešto, znaš, to kako se gluma nekad kroz njih i posmatrala i tretirala, mislim da je to sa njima i još nekim, naravno i menima, ali oni su tu sigurno bili jedni od glavnih
gde je prosto to nestalo. Baš je njega pohvalila, eto sad se setio da si nju spomenula na širem, da kažemo, spisku, ali isto ne manje važna, Mira Furlan je pričala... Da, je ona mnogo pomogla, jest. Ona je mnogo pomogla, a sa druge strane sa Gagom je sarađivala baš na filmu Gorana Markovića, mm-hmm. Turneja. Da. I tu su imali neke zajedničke scene, u ceo film su malte netu, jedno pored drugog bili, pričala je kako on zna da opusti atmosferu, kako je on... Yeah. Bilo je hladno, ne znam, minus 10 kad smo snimali, on čovjek se smejao, bio je duhovit, ono, u tim uslovima, uopšte nije glumio neku zvezdu ili ne znam šta, nego on svoj bio prirodan i bio je fin i jednostavno je podržavao svoje koleginice. Yes. I eto, pravi džentlmen, što se kaže, tako da, to je neka vrsta, ne možemo reći koja izumire, ali koja je retka, mislim. Da, da, pa zato što se to danas smatra slabošću. Da. I to se smatra danas... nemuževnošću, sve suprotno, mislim, toliko je poremećen taj sistem vrednosti o kojem ćemo pričati sa sljedećom i poslednjom glumicom koju ću da spomenem, ali isto hoću za Milenu da kažem koliko je ona, recimo, i što je isto naša boljka, a tamo ćemo se nadovezati sa sljedećom glumicom, ona nije radila bukvalno preko 10 godina u jednom momentu, jer je otvoreno bila protiv Miloševića, mm-hmm. Verovatno, a pritom je ona imala i ono iskustvo sa Misteri organizma, da, znaš, Crni talas, filmova koji su zabranjeni i tako dalje, a onda ovde ovaj moment da prosto niko nije hteo, verovatno su ljudi hteli, ali prosto nisu smeli da uzmu nju u podelu. Ovo kad spominješ, izvini, Crni talas, i Gaga Nikolić je bio deo tog Crnog talasa, a njegov film, recimo, koji može se reći da je, ajde, da li se i on računa kao Crni talas, mislim da ne, nakon toga Mlad i zdrav kao ruža, aha. On je bio u bunkeru nešto, tipa 30 godina, nikoga nije ni video ni ništa, zato što, mislim, dosta je bio, da kažem, za to vreme, pa, ajde da kažemo, kritički nastrojen, a to nije, naravno, smelo zbog režima. Oni su zabranjivali filmove tada zbog, na primjer, ne znam za koji je to konkretno film, mislim da je baš Makavejev isto neki film, koji je bio zabranjen samo zato što glavni glumac malo liči na Tita. Znači, ništa drugo više nije bilo. Samo fizički podsjeća. To je dovoljno da bude cenzurisan, da razumeš. Ma mislim, sve se to i danas dešava na neki isto malo drugačiji način, da. Ali je vrlo slično. Tako a koliko da... je za tebe važno? Mislim da, eto, pričali smo o tvojoj revolucionarnoj, tvoje ličnosti, da kažemo, ne, tvoja neka buntovnička osobina. Reci mi samo koliko je važno da takav čovjek bude koji se bavi glumom. Da li je to, ja sam to čuo za Gary Oldmana, da je bio... To je pričao njemu Anthony Hopkins, da je toliko bio ono svoj na snimanju Dracula, da nije da dozvoljivo ništa Coppoli da mu priča, koji je tako ime, ono da, a on je bio tad mlad, ono, bukvalno je imao taj bunt u sebi, gde je Anthony rekao, ti si, on je ludak, on je, kaže, ono, genije, on je buntovnik, da. Tako ime kao što je Coppola, on se njemu, sa njim sukobija još i mlad, tek još nije ni bio, ono, da kažem, bio je cenjen glumac, ali nije bio kao sad kad kažemo Gary, pomislimo odmah, da. Tako da... Pa tu vrstu buntovništva mislim da nisam Da se suprotstaviš baš režiseru, ne, ali da, recimo... Da, ali samo zato što baš bih voljela ovo da naglasim jer nisam o tome govorila. Mislim da glumci često malo nekad i zaborave šta je njihov deo posla. Što jeste neka glavna razlika između profesionalnih glumaca koji su završili akademiju amatera. Sad amater može da bira, i mi možemo da biramo, ja prihvatanjem neke uloge sam prihvatila prosto ideju nekog reditelja. Ja mogu s tim privatno da se ne slažem, ali to na sceni nisam ja. Jesam na neki način, ali moj posao je da sprovedem ideju koju reditelj traži od mene. Sad, da li se ja sa tim slažem kao Vanja ili ne, ja mogu, ako se to baš skroz kosi sa mojim bićem i ne mogu zbog svog stomaka i srca da to nešto odigram, uvek imam opciju da izađem. Ali za sve ostalo, prosto prihvatanjem uloge ti prihvataš tu ideju i tvoj posao je da sprovedeš ono što se od tebe traži. Svakako da. Ali ovo drugo, apsolutno smatram da je neophodno, ali ne samo za glumce, mislim za svakog čoveka. Jedino što smatram da je sada sa ovim godinama, a sad ću skoro... sad ću brzo i 30 godina da napunim. Ne bi, nije to ništa tako strašno. Da, ne mislim da je strašno, ali
sam bila svesna da mi je poslednji 29. rođen bio poslednji sa dvojkom na početku. ali nema veze. Hoću ja kažem da ja stvarno, ja sam bila tog revolucionarnog duha, uvek sam dizala neke revolucije i u osnovnoj i u srednjoj školi i na fakultetu i bila na demonstracijama i kao sad ćemo mi nešto. Međutim, shvatila sam da nema tu kod nas ja se nadam da sada neću nikoga da uvredim, ali to je prosto moje trenutno mišljenje, možda će se promeniti u nekom momentu. Ali nisam sigurna koliko kod nas više ima mesta za tu vrstu revolucije, znaš. To je ono što smo pričali pre. Ja sada sam zagovornik lične revolucije. Individualno, da. Ja smatram da je u današnje vreme, eto to, ajde, znači kad nije kolektiv, kad nema postoji ta kolektivna sloga i sve, da je onda ta individualna rad na svom duhu, da je tako, to pravi revolucionarni čin i možda jedini mogući u ovom trenutku, jer ne vredi da čovjek, ako zna da pokrene nešto, a jednostavno, eto, ima mnogo i, da kažem, izdajnika i, mislim, svakakvih ljudi koji su spremni za, eto, nešto malo para da se prodaju i ono da ti okrenu leđa. Zato mislim da je jako važno da jedni druge, kao sunarodnici, kao, pa ne samo sunarodnici, nego i stanovnici ove planete, na kraju krajeva, da jedni druge podržimo, da vidimo koje su glavni problemi, ti ekološki problemi i tako to. Ne smije nam bude ispred toga neka sitna materijalna korist kada se to tiče svih nas. Znači, nije to, vazduh i voda su stvari koje se tiču svih i tu ne može nemaš nikakvu korist ako si, ne znam, član neke partije, kao sad dobio si neku, ne znam, dobio si neku poziciju ili ne znam, dobio si malo više para, ne znam šta, a čekaj, s druge strane viš da to ne funkcioniše u dubini duše, džabe sve, mislim, ono, može čovjek da legne i može samo, ne da plače, ali ono, ako ima ili savesti, mora da shvati da te neke stvari ne funkcionišu kako treba, a to mora, to su neke osnovne stvari koje su neophodne za život, tako da. Apsolutno, ja samo da dovršim ovu i moju misl, slažem se to sve sa tobom. Ti kod nas, kada si krenuo u neku veću revoluciju, to je bar bio moj problem, uvek se završilo sa velikim razočaranjem. Da. U smislu nemoći, u smislu izdaje na razne neke načine, izdaje kukavičluka, ali najviše nemoći zapravo. Da. Jer ja imam puno svojih istomišljenika, razumeš, kao i ti verovatno. Da li se mi samo krećemo u takvom društvu, a 90% naše zemlje misli nešto drugačije, ja ne znam. Pa ne mislim 90%, ali da. Da kažem, većina misli kao ti i ja. Apsolutno, slažem se, šalim. Da. Ali prosto je takav trenutno naš sistem da sam ja izgubila veru u takvu vrstu revolucije. Ali ovo što ti kažeš, individualna revolucija, da, ali isto revolucija u tvom tom mikrosvijetu, revolucija u odnosu na tvoje prijatelje, na tvoju porodicu, to su ljudi na koje mi možemo da utičemo i u tom krugu ljudi da se krećemo i onda će biti sve u redu. Ja mislim da je to jedini naš spas trenutno. Uvek sam podržala razne akcije, uvek sam, ali s druge strane sam isto vojevala neke izgubljene u startu bitke kojih nisam bila svesna u startu da su izgubljene. A sad, na primjer, sam mnogo svesnija da su neke u startu borbe sa vetrenjačama, znaš. I sad više se ne borim sa vetrenjačom. Sad se borim sama sa sobom i sa svojim ljudima i mislim da tu sada je trenutno neka budućnost bliža. Ali da, ali i dalje verujem u revoluciju. Mislim da i ove žene su isto zato na ovom spisku, jer one sprovode te vrste revolucije i ja mislim da kroz moj posao ja te revolucije i mogu da sprovodim i sprovodim ih. Znači nisam ja, nego više pričam o ovim većim. Da. Većim. Ali dobro, sve to po, da kažemo, po šraf onoga što je. Da. To je jedna cigla koja kad se sagradi može da bude velika kuća. Tako je, apsolutno. Jer to je taj mikrosvet. To je to, da. I kad bismo svi to radili, sigurno bismo napravili mnogo veću revoluciju nego u nekom suprotnom smislu. Ali mi je drago što smo napravili tako dobar sada šlagvort za ovo top ime, prvo mesto. Da. Koje je dobro igra u slučaju prvo, ali izvijedno slučaju da kažem, prvo. Da. Sonja Savić. Eto.
I baš smo lijepo o ovome ispričali, jer ja smatram da ona jeste upravo to jedna žrtva ovog sistema, koji ništa nije mnogo drugačiji sada nego što je bio tada, pre koliko, 40 godina, jel? Pa svakako da. 80. Da. Godina je imala najveće uloge za koje je bila, pričali smo, smešno plaćena, mislim, primući smo pa emisije. Da. Što je sigurno jedan od velikih uzroka svega onoga što se njoj kasnije desilo. Ne samo da je njoj spočitavano sve živo i šta je ona rekla i koliko je otvoreno govorila i o politici, i o seksu, i o drogi, ali mislim da o svemu kasnije vezano za tu temu je i ona govorila otvoreno, ali mislim da je to upravo posledica svega onoga šta se njoj desilo u životu i ranije i na koji način je bila tretirana. Toliko jedan poseban talenat je imala, jednu posebnu vrstu autentičnosti koju niko ne može ni da izimitira, razumeš? To je stvarno... To je osobenost njena. Bukvalno, da neko drugi, na primjer, da sebe zamislim da krenem, da igram, možete, nema potrebe da se imitiramo i tako dalje, ali hoću da kažem, da bi svi drugi ljudi da igraju na taj način neke uloge bili potpuno izveštačeni, neke karikature, neka persiflaža, ali ona je dala potpuno neki novi nivo. Jes, da. Nešto nenormalno. To je stvarno, mislim, ona je bila ozbiljno inteligentna jedna žena, ulazila u ozbiljne filozofske neke teme. Družila se sa tim nekim, da kažemo, krugom muzičara koji su bili vrlo uspešni 80. godina, pa i početkom 90. a to su svakako ekipa EKV i... Čitava ekipa, mislim, EKV-a, Koja isto također, iz Sibene Kičme i Šarla Okrobata. Da. Dakle, to je neka ekipa koja se družila s njima i sad, nažalost, eto ja moram kažem nažalost, ja znam kad ja neki tekst napišem u njoj ili o EKV-u, dosta ljudi se javi, naravno to je opet manjina, 90% ljudi vole i taj bend, na kraju krajeva ne mora ni da ih vole, ne znam šta, ali nekako je ružno reći za nekoga, on je bio narkoman, on je bio... Što ti kažeš, pa Sonja je sama postavila pitanje, zašto se ljudi ne pitaju, zašto, šta to dovodi ljude do te situacije, da su oni... Ona, na primjer, nije bila uopšte, nije isplaćena za neke filmove do kraja, to sam vidio u nekom njenom intervjuu. Onda što ti kažeš... Ona je konstantno bila na ivici egzistencije. Tako je. I to ne zato što je sve pare trošila na drogu, mislim, mi pričamo ipak o nekom vremenu gde ona igrala glavne uloge, zato dobijala ozbiljne nagrade i ona otvoreno je o tome govorila, mislim da joj je za ne znam koju glavnu ulogu današnjih 9000 dinara bio honorar. Naprimjer za Šećernu vodicu, za film koji je nju najviše i proslavio, za koji je dobila i najviše nagrada, dobro, možda ne najviše, ali svakako dosta nagrada, 9000 dinara. Mislim, šta mi da pričamo dalje, razumeš? Ima ona isto priča, to je ona ispričala da je bila u Njujorku, jel, 6 meseci, i da je, eto, tu potrošila pare za svoje 3 uloge koje je imala, dakle, toliko je mogla da ostane u Njujorku za te pare, a to su bile 3 glavne uloge, tako, nije bilo neke, ono, mislim, kako rekao, nije bilo neke pojavljivanje na sekundu, nego jednostavno, eto, ne znam šta bih rekao na sve to, stvarno katastrofa. Ja sam mislio, eto, kad se kaže 80. godine, neka laganica mi u glavi, kao 80. godine muzika, mislim, ono, haos, ali deluje mi kao da je bio mirniji život i sve, međutim, eto, vidimo da je tu bilo nekih nepravdi, vidimo da je tu bilo... Kako ne? Pritom su oni prošli te 90. mislim. Da. I čitavo to, to je stvarno, ona stalno priča o toj svojoj generaciji, generacija, non stop spominje to, mislim, ti stvarno vidiš koliko ona žena vezana za sve te ljude, da su stvarno intelektualci. Koje, ja ne znam, danas je toliko retko da naiđemo na takve ljude, oni su prvo završili neku potpuno drugu školu. Potpuno neke asfalta. Druge vrednosti. Da, i potpuno neke druge vrednosti, ona isto o tome priča, ono, dođu negde da zableje, razumeš, oni nemaju sada ajde igramo neke igrice, ajde on, nego razgovaramo o ozbiljnim temama, o ozbiljnoj literaturi. Oni su na taj način se školovali, bavili se nekim plemenitim stvarima. I neminovno su oni svi žrtva takvog jednog sistema koji ni danas ne ume da ceni ozbiljne talente, nego im se spočitava to što govori istinu. Ja. Nas je istina najveća hrabrost, i stvarno ne možeš da ne postaviš pitanje koliko kod nas košta
da se govori istina. A mislim, jedna od Božjih zapovesti je to. Jedna od prvih moralnih ljudskih načela je to. A ti zapravo shvatiš da je to najveća opasnost. Razumeš? Ali ja se sa tim stvarno borim na dnevnom nivou. Jer to jeste jedan moj put. Ja ne želim od njega da, sa njega da skrenem. Ne zato što neću, nego što ne umem. Ja stvarno ne umem da sada gledam u oči nekog i lažem ga, ono, prosto, mislim, ne kažem da nikad u životu sam nisam radila, stvarno sada da ne idemo, ali stvarno se trudim da idem tim nekim putem. I, ali to stvarno dosta košta. S druge strane, bar imaš čist obraz uvek i možeš da pogledaš svakog u oči bez crvenjenja. Ali što smo iskreni prema sebi, bliži smo Bogu na taj način. Yes. Tako da, a hteo sam isto da kažem, eto, ona je i glumila u tom filmu Crna Marija, gde se pojavljaju članovi EKV-a, to je Mila Mladenović. Takođe imamo i, ona je bila nagrađena u Veneciji za film Život i lep, a to nismo spomenuli kod Milene, eto, čisto ostao sam dužan možda te informacije da je Milena jedina naša glumica koja je dobila nagradu u Kanu za film Posebni tretman, režiser je Goran Paskaljević, čini mi se, da i on je bio tada, i Ljuba Tadić zajedno sa njom je bio. Tako da, vidio sam neke slike sa Miloš Formanom, isto tako, tako je to nešto pristajalo, tako je to meni bilo prirodno da se ona tu nađe, da, ono, mislim, tako da, a eto, poželao bih i tebi da budeš možda druga naša glumica koja će uzeti tu nagradu. Hvala ti. Tako da, eto, hvala tebi mnogo na svemu, ako imaš još nešto da dodaš, možda za Sonju ili slobodno reci. Pa, mislim da smo zaokružili, da. Zaokružili smo. Reci mi samo koji su ti možda neki planovi, ajde da kažemo za skoriju budućnost, tako je vreme, ne može nešto previše da se planira, ali da. Jednostavno... Ja sam bukvalno završila pre eto koju nedelju, dve premijere sam imala u pozorištu, posle stvarno jednog napornog perioda proba, pa onda sam se i razbolela, pa svašta je tu bilo, tako da smo to izgurali. Sada naredna dva meseca igram samo predstave, a onda krećemo novu u Raljama života. Je to po filmu ili? Jeste, gde bi trebalo da igram lik Marijane, to jest Mire Furlan, što mi je posebno zadovoljstvo i jedva čekam. I ona je trebala da bude na ovom spisku i bila je u onom širom što sam ti poslala. Tako da tome se jako radujem, trebalo bi da bude i druga sezona Tajne i noveloze, tako da i to iščekujem, a ostalo nadam se da će da dođe. Hvala ti još jednom. Hvala ti puno. Hvala vama na pažnji i eto, ovo je tek početak, tako da gledamo se.